Dobro večer, ja sam Đurica Stanković i izuzetna mi je čast što sam danas ovde sa vama. Ono kako je moj život negde počeo i završio ovde, bilo je davno, pre 12 godina, kada sam jednim spletom životnih okolnosti ušao u svet porno industrije. I nekako je tada u tom trenutku to izgledalo za mene kao mogućnost za novi i bolji život i davalo je neke nove nade za bolje sutra i za neki bolji i kvalitetniji život svojoj porodici i sebi. Međutim, sam čin pornografije donosi za sobom uglavnom rizično seksualno ponašanje. Često su tu scene snimanja bez zaštite, bez kondoma, iako su se uglavnom uložili svi napori da se zaštitite tako što se uvek pred snimanje rade testiranja. I tako 8 dugih godina, koliko god to bilo na očigled ljudima koji gledaju porniče lepo i uživaju u njima, nama koji smo iza scene to izgleda mnogo teško i mnogo naporno, a onda jednog dana, pri sasvim jednoj običnoj rutinskoj kontroli, dobio sam test, odnosno nisam ga ni dobio, nego mi je rečeno hajne pozitive, hajne negative, a onda, veoma brzo, nakon potvrđenih testiranja, dobio sam najzad test na kome je pisalo HIV pozitivno. Eto, negde maštam još uvek i posle 12 godina da piše negativno. I tada je nastupio najteži period mog života, suočavanje sa problemom, suočavanje sa samim sobom. Upiranje prstom sa svih strana, izgubio sam najbliže prijatelje, a negde se sama po sebi napravila neka klasifikacija. U stvari, ostali su oni pravi prijatelji, a oni koji nisu bili, oni su sami otišli. Ja sam naučio jednu veliku stvar, a to je da nikad više, pa čak i ako imamo zajedničko testiranje i dobijemo da smo negativni, da ne treba imati seks bez zaštite, nego uvek sa zaštitom. I zahvaljujući tome, ja sam i dan danas ovde sa vama. Živim sa HIV-om, kako to kažu, iako se meni ta reč ne sviđa. Često budem diskriminisan od strane okoline, ono što je najžalije, od strane medicinskih radnika. I uglavnom kada se zaboli glava ili zub, onda tu prestaje podrška društva. I zato sam rešio da sa svojim prijateljima, drugim mladim ljudima koji žive sa HIV-om, osnujemo centar za osnaživanje mladih osoba sa HIV-om. Iako kažu i pišu svakodnevno projekte kako mladi sa HIV-om nisu uključeni u društvo, kako su na marginama društva, mi smo pokazali da možemo i često sa našim ljudima koji žive sa HIV-om, bili oni mladi ili stari, imamo predavanja, razne tribine, edukacije. Učestvujemo na sajmovima i u Srbiji i u inostranstvu i družimo se sa mladima i prenosimo im reč prevencije. Utičemo na njihovu svest da ne naprave grešku koju sam ja napravio i da pri svakom seksualnom odnosu obavezno koriste kondom. I negde se naš glas čuje i kod donosioca odluka i zaista se čuje. I zaista sam ponosan na ljude sa kojima radim, jer smo sada svi skupa, i ljudi koji žive sa HIV-om, i ljudi bez HIV-a, i pripadnici LGBT populacije, i pripadnici transseksualne populacije, i svi ostali, a svi u stvari isti, jer svi imamo iste želje i ista nadanja. I na kraju, ono što mene posebno čini srećnim i ponosnim, to je da, iako sam često osporavan, pa nekad i od samih ljudi koji žive sa HIV-om, jer smatraju da ne trebam toliko javno da izlazim i da se borim za naša prava, i da sam možda previše otkačen i previše lud za svojih 40 godina, ja, eto, i večera stojim ovde pred vama, obučen baš ovako obično, bez odelca i bez kravate, jer cilj je da večeras budem ono što ja jesam, a ne nešto što bi trebalo da bude zbog drugih. I već ste videli koliko smo uključeni u društvo, i zaista jesmo uključeni u društvo, imamo podršku svih društvenih institucija, svih nivoa društva. I ne samo ovde, od 2014. godine
Moju borbu i naš rad prepoznala i Evropska komisija i ja sam član sada savjetodavnog tela, odnosno forum organizacije civilnog društva za HIV/AIDS pri Evropskoj komisiji u Briselu. I to je za mene jedan novi život i jedan novi početak zajedno sa vama ovde. Hvala vam. Hvala, Đurica.